Završio sam školu, saobraćajna srednja škola, da. A dobro, znaš šta, učilo se, mislim, nije to škola, nije to kurs uopšte, to je pravcata škola, gde sam se ja školovao za otpravnika vozova. Odmah se zaposlio i položio takozvani pripravnički. I vojska, vratio se iz vojske, dobio odmah službu, radio jedno vreme, dok se nije umešao pokojni Slobodan Bursać i rekao, slušaj, Da, kao Ani železnicu, šta će ti to, ajde. Ima moja drugarica, dobra, Doroteja Spasić, radi u školi Josip Slavenski, idi, kaži, ja sam te poslao. Željko se sam izdvojio u toj grupi mojih učenika, nije se trudio naročito, njemu je sve išlo u životu lako. Iznosim s mene pravac za Beograd na čas. Preslačim se u šinobus u WC-u. 2004. Hamburg, generalna proba Trubadura. Pevaš normalno kao da je predstava. I u gledalištu sedi Jonathan Friend. Nemam pojma. Nemam blage veze. Kad posle 3 dana me zove agent iz Amerike. Ej, dobio si da pevaš u Metropolitenu. Goco, donesi mi molim te, apaurin ili nešto. Prvi koji su poginuli smo mi. Bacili nas u prve borbene redove, ovi nas izdešetali, gotovo, kultura, opera, ne postoji više, idemo dalje. Industrija i tako dalje, to se čuva, to se održava. Ovo ostalo, apsolutno ništa. Ne, nula. I tu sam završio priču. Rezigniranost odnosom odgovornih i drugih ljudi prema onome što ja, ne što ja radim, nego i sve moje kolege i prema kulturi uopšte. Solo bestemmia, solo